vezano za medijaciju, pošto me Sanja podsjetila sad, da poruči mami, da mi ne bi neku, da mi ne bi, kako to već ide, obnavlja se licenca. Svake godine moramo da priložimo da smo prošli specijalistički... Poručiš samo mami, da poručim mami, da ukoliko je u mogućnosti proveri, zato što se licenca za medijaciju obnavlja, da sam ja, samo da taj papir, da sam prošla specijalističku obuku, jer svake godine morate određen broj časova dodatnih da imate, da se taj papir, ukoliko ne mogu ja, pošto treba ja fizički da ga priložim, ako ne mogu da proba ona putem advokata ili ona lično... Možda napraviš pet pernatih životinja sada, odmah. Patke, guske, kokoške, labudovi, to je to, čurke. Četiri čurke, da. Je to to? To je to. Dobro, ostani tu slobodno. Znači, bez... ali, eto, zaista, veliki pozdrav. Ili idi pozovi Anitu i Palčicu, pošto se možda ne čuje. Veliki pozdrav, pozdravljam sve, hvala vama na vremenu, na pozivu, hvala i vama na lepim rečima. Ništa, uzela si im svo vreme, oni će ostati još dva minuta, idemo na pesmu. Ajde su si bez obaza, planirao si mene, rekao sam. Ja ste planirao te zovem, a ne da mi upade sam. Hvala, čao, čao. Mora. I Palčić. Ne zanimam, evo kaže, kaže Anita da ne može, zovi. Ne, Miljane, ovo je naš radio, ti gledaj za svoj, ja sam zvao Anitu i Palčicu, a ona kome prve što me ne zanima. Sanja i Marko, evo, nemamo nešto specijalno, ali ja sam konstatovao jednu stvar, a to je da ste polako ušli, da polako ulazite u sve veće i veće sukobe sa ostatkom kuće. Da, sve i manje sukobe međusobno. Pa ne ulazimo mi, ja ne mislim da ulazimo u neke sukobe s ostatkom kuće, mislim da ulazimo u sukobe ko s nama, ko nas ovde, pecka, razumiješ sad. Kako god, nije bitno ko je inicijativa. Da, a ne mislim da nešto nas mnogo ljudi ovde pecka, to su sve uglavnom jedni isti ljudi, tako da s njima ćemo ostati u sukobu, niti ću pričati s njima do kraja, u sukobu ću ostati do kraja reality. Ovde, ako oni budu hteli sukoba, možemo da pričamo najnormalnije, niti da se vređamo, niti ostalo. Kogod mene bude vređao, uvredit ću ja njega i to je to. Da, ovo je Sanja rekla sad... I nju ko bude vređen. Da li je to dobro za vašu vezu, ne, da imate malo i sukupe sa strane, a ne da imate toliko prostora sami da budete pa da se međusobno svađate. Šta pitaš, da li je to dobro za nas? Pa, da, Sanja je to konstatovala. Kad sam ja rekao da imate sukupe sa većinom kuće, ona je rekla... One rekla sve više imaju, manje... ali manje međusobno, što jeste i na neki način... Da, zato što mislim da oboje itekako shvatamo kako ovde funkcionišu ljudi i da ti ljudi koji su imali zle namere na početku naše veze i stvarali nesuglasice među nama, da više to ne mogu da stvaraju, da samim tim postaju isfrustrirani i onda kreću napad vređanjem, a normalno da mi nećemo ostati imuni na to, nego da ćemo uzvratiti. Ne moramo uvredama, ali itekako možemo argumentima. To su sve neki ljudi koji, eto, pričali su o tim pogledima Anđela usmerenim ka tebi, koji su kod mene izazivali reakcije. Sada Ana doživljava i te neke poglede ka sebi, što ja smatram neistinom. Onda kada vide da se ne palim ni to, pokušavaju mene da proglase nečim, Marka nečim drugim, da nas dovode opet u neprijatne situacije, ali to više ništa ne pali jer smo mi to prevazišli, imamo potpuno poverenje jedno u drugo i apsolutno o tome šta su istiniti, neistiniti navodi i bilo šta pričamo sami. Kada legnemo, nema potrebe da za stolom on divlja, da divljam ja, da vređamo jedno drugo, nego na jedan lep, miran i staložen način možemo da popričamo o svemu, jer sve što je deo naše prošlosti i pripada prošlosti, mi imamo zajedničku sadašnjost i planiramo zajedničku budućnost i ne želimo da bilo šta poremeti to. Tuđe mišljenje o Marku ne treba da dotiče meni, ja imam isključivo svoje mišljenje i gledam kako se on ophodi prema meni, kao što i on gleda kako se ja ophodim prema njemu i kakva sam ja sa njim u vezi. I mislim da ovde ako ja poznajem nekog najbolji, neko ako poznaje mene, to smo onda mi međusobno, a da ostali ljudi mogu samo da donose zaključke, iznose svoje mišljenja ili pokušavaju da prave spletke. I ne bih rekao da ulazim u sukobe, rekao bih da odgovaramo više na sukobe jer mi nikog ovde niti kom naš. Mislim, ti biraš da li ćeš da odgovoriš, ako odgovoriš, to je već ušao u sukob. Tako da nije to ništa strašno. To je na uvrede, u sukobe i ne nešto. Jeste, da, ali mislim da negde što se tiče toga što je bilo na početku, da smo mi to između nas rešili. Sad što drugi ljudi pokušavaju
da ovaj, na neki način to sad ponove i da sebe možda čak i ubace u to nešto, to su opet njihova prava da se razumijemo, a vi, kao što i kažeš sama Sanja, smatram da i treba da rješavate to sa strane, ne samo vi nego svi oni parovi. Oni imaju pravo na to, mi imamo pravo na našu reakciju. I da ih demantujete vašim djelima. Normalno. Tako da mislim da baš sam sinoć iskomentarisala negdje za stolom da je Marko toliko ispravno se trudi da djeluje u tim trenucima kada neko vrijeđa Sanju, napada vašu vezu, za razliku od početka gdje si on nekako i palio na sve to i ti si naravno jesi prvi put u vezi onako ozbiljno da kažem u zadruzi i stvarno se vidi da mnogo bolje funkcionišete bar za stolom. Šta radite sa strane, stvarno nekako ne obraćam pažnju, ne idem, ne spavam ni u vašoj blizini, ali mi se čini da onako sve više ulazite u tu malo mirniju luku, bar ono što ja vidim i da shvatate koliko komentari možda neki negativno utiču na vas, a vi znate to opet da sakrijete sa strane, da prenesete neku drugačiju energiju sa stolom, što je na kraju krajeva i najbitnije da izgradite to povjerenje. A šta će reći Anđela, Ivan, Zorica ili neko tamo treći, na kraju krajeva nije ni bitno ako ste vas dvoje zadovoljni vašim odnosom i ne smatram da treba bilo kakav komentar da utiče na vas. Normalno, zato što tako ja da smatram da mi u julu kada izađemo i izlazimo odavde, mi sve priče i svi ljudi ostaju negdje za nama, sa nekima možda budemo u nekoj normalnoj komunikaciji, u nekom prijateljskom odnosu, sa nekima ne, ali to je sve nešto što će biti dio prošlosti, a mi ćemo ići ka našoj budućnosti. I mislim da nema potrebe onda da nam te neke priče i to budu neki mačevi na našem putu ka nečemu lepom što želimo oboje i da nas sprečavaju u tome. Tako je, da. I generalno to što se poteže, to što je baš eto juče bilo, šta si imala i s kim si imala i da li si imala, sviđa mi se što Marko fino reaguje u toj situaciji i kaže šta je bilo prije mene. Sve i da je bilo prije mjesec dana u ovoj kući, realno bilo je prije mene, nema da veze sa onim što je trenutno, od trenutka kada je sa mnom u vezi nije imala ni jednu grešku ovaj, što se tiče muškarca, tako da... Da, ja sam rekao Marku... Da ja to sakrivam. Ne, da ne, nije to sakrivanje, to je... Pa na neki način jeste, ja sam to prolazio, meni to, ne znam, znaš, to možda, to je od osobe do osobe, do muškarca. Meni u tom početku kad je sve tako bajno, ja bih voleo da mi je devojka, da nije imala nikog u životu, da, i kad da čujem neko ime iz prošlosti, ja, on, ali to sam posle prevazišao. Ja, znaš kako, da... ja na primjer da smo mi sad napolju, ja u ove neke stvari ne bi se ni potezali, niti bi ja nju pitao, niti bi me njena prošlost uopšte, ne bi mi palo na pamet ni da pričam o tome. To bi, ali pošto to sam u ovom prostoru se... ovde, naravno da mi ne prija da to slušam, kao što ni jednom muškarcu ne bi prijelo da se priča na način na koji se priča, znači ne priča se vođenje ljubavi, nego se kaže onako ona druga reč, neću sada se izražavam u ovom dnevnom terminu. Naravno da mi to para uši i da mi ne prija, ali me uopšte ne pogađa jer ona imala svoju prošlost normalno koju ja, ona kad bi se vjerila u moju prošlost možda bi me odmah ostavila. Tako da mene njena prošlost ne zanima, zanima me ponašanje njeno prema meni sada, kako ona meni da, pokazuje svoje emocije. Da vidiš sad ti rekao kad bi znala tvoju prošlost, ali dobro, to nije naš da vas... E, pa ne, hoću ti kažem, znaš kakvi muškarci imaju prošlost. Muškarci se gledaju kada tako nešto rade kao šmekeri, dok se devojke gledaju kao nešto drugo. Ja o tome hoću ti kažem. Istina, to nisam ja izmislio, to se priča već godinama unazad. Tako to da, si upravo, svaka znaš. Hoću samo još da, pre nego što postojiš još neko pitanje ako imaš, želeo bih samo da se bratu obratim, da bih volio da ga vidim ovdje za novu godinu, ali da ne bih volio da mi šalju nikakve klipove niti bilo šta i da pozdravim svoju porodicu, svoje drugare i moje Ugrinovce, kako kažu. Okej, okay. Anđo, kaži, kaži. Mislim da svi negdje generalnu posvijest imamo uvijek kad uđemo u tu neku vezu ili gledamo na taj način nekog partnera, tu njegovu prošlost. Koliko god kažemo da nas ne zanima, bitno nam ma je da odluče s kim su bili, šta su radili, gdje su bili, ali to opet ne treba da bude presudno za vašu vezu, ne za treba vaš da bude presudno, ali, na, ali može da negdje odredi put. Put, tako je, tako je. Mada mi se čini da oni pomalo staju na kraj tome, bar za sad ono što vidim i to je nekako i najbitnije. To dođe sad, da li će biti novih, nekih novih ulazaka možda koji će to poremetiti, pošto se priča stalno o tome, to da se razumijemo. To bi vam mnogo ovaj, teže naravno palo, ali za sad stvarno vidim nema nikakvih problema ovaj, što se toga da, tiče. Marko, da, Marko, mislim da nikakav ulazak ne može poremetiti da, naš odnos, niti bilo šta, niti ja smatram da je moja prošlost u bilo kom smislu. Na konkretne slučajeve, pošto ti već bilo u zadruzi, Marka nemaju s kim da povežu vezano za zadrugu, ali čovjek nije bio u realitiju, niti se družio s nekim materijom. Pa vidi, Ivane, za mene može svako da pokuša da se veže, a na meni je da li ću da mu dozvolim to ili ne. Naravno, i da li ću da dozvolim da budem deo nečije priče i da li ću da dozvolim da neko na osnovu mene ulazi ima priliku da uopšte uđe. Vidjet ćemo sve to. Samo da idemo na sljedeću pesmu, a pre pesme, da? Ja sam ovo pripremio za prošlu nedjelju kada ste imali lisice za sve parove, sam to bio pripremio. A evo, sad ćemo da iskoristimo da imamo po pet pitanja tebi i Marku, da vidimo koliko se poznajete ili tad sam imao ideju koliko ste se za tih 7 dana ili pet upoznali. Evo, Anđa, poslije pitanje... Pa kako ćeš ti znati koji je tačan odgovor? Pa vi ćete nam reći. Vrlo su konkretna pitanja. Onda idemo sa prvim pitanjem za Marka. Koliko je Sanji trajala najduža veza? 3,5 godine. Da, tačan odgovor.
Vaš odgovor je istina. A, evo sad ću ja da poslijem biti. Koja je Markova omiljena boja? Žuta. Točno. Bravo. Koji je Sanjin omiljeni film? Pa ne gledam na nešto filmove. Znam da ne voli horore, da voli tako ljubavne filmove neke da pogleda, ali nije mi smelo. Nije, dobro. Više Sanja voli knjigu da čita, knjige da čita, ali knjigu ne znam koja je omiljena zato što nisam pitao. Dobro. Za Sanju pitanje je vezano za Marka. U kom fudbalskom klubu je Marko igrao fudbal? To ne znam. Nismo pričali. Tebi sam rekao. Da, meni si rekao, pa znam. Pa dobro, da. Onda idemo. Nešto si zalepilo za prozor, bubanek. Idemo dobro dalje, onda pitanje. Prihvatam ovo kao tačan odgovor. A nismo pričali o fudbalu. Koja je Sanjina omiljena pjesma? Ne možda mu sugerišu što. Stvarno nema omiljena pjesma. Ali mi smo... Bilo! Sad čekaj, Miljane. Kada smo se družili, pričali smo sve od omiljene hrane, omiljenog slatkiša, boje, pesme, imena. A vi ste se pripremali. Do prababe i pradede. Ne, to je bilo još kad smo se družili. Kako se zove Markov pradeda? Rekao sam ti bio. Ima četvoricu. Rekao sam ti bio. Reci bar jednog ako se sećaš. Kako se zove Markov kurajber? Znaš šta je kurajber? Znam, to je ono prvo. To je onaj to prvo kola, da, ono... A uglavnom, ovo Marko za pesmu i za film dobro je odgovorio, jer nemam ni omiljenu pesmu, ni omiljeni film. Baš sam razmišljala o tome kada smo... Okej, ko sad ide? Sad ide pitanje za Sanju. Da. Kako se zvala Markova najveća ljubav pre tebe? To je to. Pa to da, ne znam, ne mogu da odgovorim kako prošlost mu se zove prva devojka. Pa ne znam, možda mu je to... Sanja, kao ja. Znači, samo ti je pomenuo Sanju. Posle Sanje su bile Jelena, Nataša, Marija, Vesna. A njegova najveća ljubav sam ja. Ne, jer ja sam, pa naravno, ali ja mislim ovdje, kako se zvala. Pa mislim prošlost da pre mene nije imao pravu ljubav, nego da je bio samo zaljubljen. Diplomatski, ali okej, okay. Ajde, Anđo. Koji parfem Sanja najviše voli? Nemoj da mu sugerišeš... A ne da mi sugerišeš. Možda ima u svojoj glavi, pa ovako. Nema ona neku sad marku parfema, ne znam nija koju, da sam ja i video, da sam video da koristi neku sad ono određenu, on ima neke parfeme koje nemu nisam ni čitao kako se zove iskreno. Dobro. Aha, pitanje za Sanju, vezano za Marka. Sa koliko godina je Marko izgubio nevinost? Sa 17. Tačno. Tačno. Onda još pitanje za Marka, koja je Sanjina omiljena destinacija? Ne sugeriš? Ne, neće da mi sugeriš, nego baš smo pričali juče ili prekriče, ne mogu vas sjetiti. Eto, to je... Na da. T, jel da? Da. T, Tahiti. Bravo. Da, ne mogu stvarno? Da sjetiti. Stvarno? Ja upio! Da. Na T, znao, jest. Je te za vratu Tajland, kaži. Ne, Tahiti. Tahiti, da. Zaboravio sam, ne mogu sjetiti. To znam, ne te pročitati. Ko ide još najveća ljubav od Marlona Branda sa Tahitija. I onda sam čitala njegovu autobiografiju, kasnije njenu, i to mi se baš svidjelo, pa sam gledala na Google, pa sam gledala i koliko su karte. E, ako može posle pesme da dođe neki geograf, da neki Jovan Cvić ili neko da nam objasni tačno gde su Tahitija. Blizu Bora Bora. Aha, Bora Bora. Pa da, to su sada destinacije gde može da se putuje, samo dugo traje. Da, ali dobro, samo u jednom smeru. Super, evo, odlično. I posljednje pitanje i režija, idemo na pesmu. Sljedeća pesma je, moram da kažem, Slađa, naša ova Stanija iz Užica, Maja iz sa Zlatibora, kako već, koja se ozbiljno dala onako u akciju, je poželjela svojoj mami 26. decembra je rođendan i poželjela je za svoju majku jednu pesmu od Olivera Dragojevića. I posljednje pitanje je za Sanju, koja je Marko omiljena pevačica? Omiljena pevačica? Dobro, ako nema, mislim, ne znamo. Pa dobrana. Nemam pojma. Ćao, ćao. Zdravo. Ne znam. Dobro. Što se mene tiče, Anđo, onako jaka četvorka za poznavanje. Jeste, mislim da su stvarno baš onako fino. Samo te neke sitnice, ali uglavnom ni nemaju to, tako da su se zaista fino upoznali. Da. Idemo, hvala vam puno. Idemo na pesmu. Neka dođu Anita i Patrice, nek dođu Sauer i Sofija. Trebaju mi zapitati.